ja vam ne mogu objasniti koliko sam ja sretan osobno. Cijeli ljudi u cijelom klubu, tu ljudi iz ovaj dio Zagreb, Rudeš, su jako, jako sretni da je Robi došao. Neću vam pričat kakav je bio veliki igrač, to svi znate, a ja ću vam pričat kakav je gospodin i kakav je vrhunski trener i mi smo počašćeni da je Robi tu nama došao. Naprav posao i drago mi što je prepoznao ovo našu ovdje skromnost. Zadovoljan sam i sretan da sam mogao doći u Rudeš, znači, zato što evo, ljudi koji sam igrao s njima, koji sam i u reprezentaciji, u Dinamo i koji je ti vezan imaju prema ovom klubu i nije ni čudo što pričaju da je to nešto drugo, da su oni sasvim nešto drugo nego drugi i tako da sigurno čast da sam došao ovdje, gotovo neko pričao kako, zbog čega, znači ni zbog prijateljstva, ali i zbog vizije koju ima ovaj klub. Znači nije samo sad smo si mi dobri pa mi radimo pa ćemo doći tu, nego smo imaju viziju jednu koja je meni odgovarala i koja meni kao treneru i dolazak moj sigurno da će biti popraćen kao što je sad popraćen, ali mislim da Rudeš ima stvarno viziju. Dečki stvarno ovdje, svi ovo obožavaju, ovaj klub rade 24 sata da bi se omogućilo da igraju u prvoj ligi. Sigurno da se želimo pojačati, što je normalno, jer treba će nam pojačanja na nekim pozicijama. Ima tu gro, kao što sam i rekao, jako dobrih igrača koji su izgurali ovo i došli u prvu HNL. Samo sad radimo neku... šta bi trebalo, koga bi trebalo, da li imamo nešto, značimo se. Mislim da smo mi sad mislim da smo klub jedan koji će prepoznati ljudi da i žele doći.